Dobar dan i dobrodošli u jedan vlog na kanalu Obi Vision. Danas u šetnju ja i Nancy. Ćao. Idemo malo da se prošetamo do jezera. Upalit ćemo kameru. Eto, čisto malo da vidite kako jezero izgleda kad je jesen. I nadam se da će vam se dopasti. Pričat ćemo malo o školi, malo o muzičkoj školi i o giveaway-u, poklonima koji ćemo davati za novu godinu. Ima još vremena do toga. Od 1. decembra kreće giveaway, pokloni. Što se tiče poklona, smanjili smo broj subscribera. Bilo je 200, pošto je 50 već nagrađeno, i bit će slikanje za njih od 1. decembra. Znači, za prvih 150 subscribera, znači, imamo poklon po 5 fotografija, 13x18 slikane ili na novogodišnjoj pozadini, ili sa Deda Mrazom, ili tamo gdje budemo organizovali tamo. Tako da, to je to, ostanite uz video, znači, zapratite kanal. E sad, za one koji, morao sam da ugasim tamo kameru zato što smo imali, ulazili smo u jedan deo gdje je bila galama, pa me ne bi čuli. E sad, znači, za one koji nisu skapirali najbolje nagradnu igru, odnosno giveaway, znači, prvih 150, pošto 50 smo već podelili i to će biti od 1. decembra slikanje. Znači, ovako, prvih 150 subscribera koji zaprate moj kanal i na bilo kom od videa, znači, napišu samo u komentaru jesam, da bi ja znao, znači, da to upišem u svesku i da javim kada će biti slikanje. Znači, prvih 100 subscribera dobijaju po 5 fotografija u formatu 13x18 slikane na novogodišnjim pozadinama kad budemo radili slikanje od 1. decembra. Znači, imate džabe 5 fotografija. E sad, oni koji osvoje tu nagradu dobijaju i kalendare sa motivima, oni fotokalendare, znači po promo cenama. Ako ne zapratite kanal, puna cena kalendara vam je 2000 sa fotokuglom i sa tri fotografije što idu u ram novogodišnji, tri fotografije u ramu, i to ću vam snimiti da vidite kako izgleda. Znači, puna cena toga je 2000 ukoliko ne zapratite kanal. Ukoliko zapratite kanal, cena je 1600 dinara plus 5 gratis fotografija. Tako da, eto, to je ono što ja mogu da vam kažem, da vam ponudim. Vaše je samo da napišete jesam. E sad, na bilo kom videu. E sad, ne vredi ako ste iz Pančeva ili Novog Sada, pošto će slikanje biti u Vršcu, pa je ono malo bez veze, glupo je. Ne znam, sad vi dolazite iz Novog Sada u Vršac. Ja ću objaviti, naravno, od 1. decembra gdje će biti organizovano slikanje, da li u Jela Tradu, pošto imaju fantastični dekor tamo i tamo je bez tih novogodišnjih pozadina u 3D, znači, bukvalno je okićeno i sređeno, ali radit ćemo i promociju Jela Trada, pa ćemo i tu da kažemo šta i kako. Pokazat ćemo vam kako to izgleda. Znači, imamo i foto pozadine, znači, gdje možemo da radimo fotografisanje dece i kasnije izradu kalendara, fotokalendara, fotokugli i tako dalje. Tako da, ostanite uz video, zapratite kanal, podelite, lajkujte i mi odosmo na jezero i javljamo se sa jezera. O, evo nas na jezeru. Nenči, gdje smo? Na jezeru. Na jezeru? Šta ima na jezeru? Plaža. Ja mislim da vi tu možete da primetite šta tu ima. Na jezerce tu, jel? Evo nas. E, sad pričamo malo sa Nenom. Neno, kako je u muzičkoj školi? Super? Da. Jesi učila note? Da. Jel znaš note? Da. Stvarno? Da. Kad ćeš da naučiš ono baš da sviraš po notama? Pa ne. Umeš već da sviraš po notama? Pa, umem. Neke jednostavnije? Pa, da. A sad ste učili skoro sve note i na liniji i u praznini? Da. Da, da, Nena svira gitaru, imala je prvi nastup na javnom času, kad i sva druga deca, odnosno izabrana deca.
Od vas iz prvih razreda koliko je bilo od vas? Bilo je vas je troje, četvoro, koliko? Tako? Da, od svih prvih razreda si ti bila među prvih četiri, jel da sviraš? I to je ona jednostavna kompozicija na kraj sela. Nije Čađava mehana, nego Žuta kuća. Da. Ovo je jedan jesenji dan, pred početak zime. I mi smo upalili kameru malo da vlogujemo ovde i nadam se da smo odabrali lep ambijent da možete da pratite malo na našem kanalu šta se dešava u Vršcu na jezeru. I ja mislim da je ovo prelepo i da možete sami da se uverite u to. Naše Vršačko jezero, koje inače nije prirodno, nego je veštačko. I iskopano je 50 i neke godine. I svašta nešto je tu bilo. I bile su radne akcije i ljudi su ga kopali, one besplatne radne akcije omladinske, kako se to zvalo pre, za vreme Tita. Imate lepe kuce ovde, možete da vidite kuce. Mace nema, samo kuce ima. Inače, jezero kao jezero je bogato slanom vodom, sumporom. I prva kategorija je što se tiče tih nekakvih voda. Navodno salinitet mu je od nečeg što potiče još iz doba Panonskih mora i tako dalje. Bla bla, da vas ne smaram, možete da vidite na mom kanalu, baš imate prilog ovo. Snimio sam ja jednu emisiju baš o Vršačkom jezeru, tako da možete to da pogledate i tamo. Inače, jezero ko jezero se nalazi iza ove kao, da kažemo, industrijske neke zone tu, u Vršcu, kod Nisove pumpe. Ali, postoji na jezeru puno stvari koje nisu odrađene, nisu sređene. I mi nismo tu da kritikujemo, ali jezero kao jezero. Naprimjer, ima dosta ovih kućica nekih ovde koje su razvaljene, demolirane. Ne znam čemu služe, ali ćemo ih obići sada. Ja i Nancy, pa ćemo vam pokazati. Znači, budite tu. Mi ćemo sad pričati tim razvaljenim kućicama. Tako da ja ne znam, one sigurno da su imale nekakvu namenu. I sigurno da te kućice su nekada nečemu služile. Jer, kažem, 50 i neke godine je jezero iskopano. I tada je sve to i funkcionisalo, bile su i one tuš kabine i kabine za preslačenje i pretpostavljam da je i ovo iz tog doba nečemu služilo, možda i nije, ne znam, ali ružno je videti objekat koji nije tako star, nije propao, ali je demoliran, što kažu devastiran. E sad, daj mi ti ruku samo ovo, tako, sad vidite ovo. Znači, to je bilo za nešto, možda za fast food, a uglavnom sada je puno izmeta i svega ostalog. Evo vidite, sami možete da se uverite kako to sada izgleda i koliko je to sad zapušteno i prljavo. Krov kao krov, nije toliko star, nije propao. Ali, ovi prozori, evo vidite, to je sve polomljeno, razbijeno. Znači, malter nije otpao, znači nije prostorija dotrajala. Ali jednostavno, budi tu. Jednostavno, to je jednostavno tako. Evo, šta tu, možda vidite, prljavštinu, otpad, uglavnom izmeta koliko hoćete tu ima. Znači, ja neću da ulazim da ne bi patike zagadio, ali, eto, to je to u principu. E sad, idemo dalje. E ovde na jezeru postoji jedan tobogan koji je bio predviđen za decu i za spuštanje. Tobogan nije
kako da kažem, on nije istrulio, nije dotrajao, ne znam, nije, on je demoliran. Znači, kao i sve na ovom jezeru, on je razvaljen. Znači, ova plastika ne može da istruli. Ili metal, ili šta je već. Evo, prići ćemo mu. Ovde je bilo isto kao voda za da mogu deca da upadnu u vodu kad se spuštaju. Ali, ja gledajte ovo. Znači, on nije mogao da istruli. Ovo je slomljeno, izlomljeno, iskrljano. Zašto to ne radi? Ne znam zašto ne radi. Konstrukcija, kao što vidite, pogledajte, to su cevi ogromne. Tu nema truleži. Tu nema da je on satrulio. To samo da se ostruže i ofarba. Ali, pošto je demoliran i razvaljen, on sad predstavlja veliku opasnost. Zašto? Zato što se ovde penju deca, a stepenica, kao što vidite, nema. Da se oni tu veru penju i odozgo, ne daj Bože ako padnu, završili su karijeru. Zašto to čudo ne radi? Eno, pogledaj. Znači, on nije mogao sam od sebe da istruli i nije mogao sam od sebe da propadne. Znači, bio mu je potreban faktor čoveka koji će da ga slomi, da ga polomi, uništi, demolira, da bi on propao. Ovo je polijester plastika od koje se prave čamci. I ta plastika na čamcima može da traje i 20 i 30 i više godina. I ona se vrlo lako polijesterom popravlja. Evo vidite, ova plastika se može lepiti polijesterom. Tako da nije problem u plastici, ona nije satrulila, već je problem u ljudskom faktoru koji je to demolirao i fizičkom silom to uništio. Zašto je uništeno, ne znam. Nemoj da me pitate ni ko je vlasnik, ni šta, ne znam, ali vidim da je to jedan lep tobogan za decu. To je vodeni tobogan, ali zašto je uništen, pojma nemam i ne znam pojma ni zašto ne radi uopšte, zašto ga ne popravim. Ali obično, pošto sve kod nas u zemlji je tako, onda to je i tobogan je tako. Znači, deca bi volila sigurno da imaju to i da se spuštaju. No, ajde, nećemo da pričamo o tome ko, šta i kako. Da ne bude da ja se sad bavim tu nekom politikom ili nečim, meni to ne zanima uopšte. Evo ovako, jezerce možete da vidite. A dole, ja ne znam da li vi možete da vidite na kraju jezera onaj par labudova. Probat ćemo da vam snimimo dole kad budemo došli. Tako da ostanite uz video. I mi ćemo vam to pokazati. Znači, Vršičko jezero. Danas je subota, 27. 8. oktobar. Sunce lepo, nije jako. Prijetan dan za šetnju, je li, Neno? Ti se sviđa šetnja? Da. Volela bi da gledaš labudove? Ne, labudovi ne jedu hleb, labudovi jedu travu i jedu kukuruz. Hranu koju nađu u prirodi. Složit ćete se da labud ne ume da umesi hleb pa da jede hleb, jel? Čak može da mu bude i štetan. Ostanite uz video. Vršačka kula, simbol grada Vršca. Odavde možete da je vidite, jel? Nadam se da možete. Ja ću malo smiriti ruku da možete malo bolje da vidite. Vršačko jezero. I imate tamo, ja mislim, 2 ili 3 labuda. Stižemo mi polako do njih, pa ćemo vam to pokazati. Evo nas, približavamo se labudima. E sad, ovde ima jako puno ljudi. E sad, koliko možemo da im priđemo da se oni ne uplaše. Nismo im poneli kukuruz da im damo da jedu, ali oni su tu, druga godina već, i oni uživaju ovde, na Vršačkom jezeru. Evo, ja mislim da ih vidite. Troje ih ima. Troje, ovi su neki turbo labudi, idu mnogo brzo. Ovi kako plove. Ja sam zelo malo pravicu, da im dam da pušim. Ovi su labudi, turbo.
Viš onaj plovi, a gleda unazad. Da. Su lepi? Da, ja sam tamo njima. Da, hleb im se ne daje, to ljudi greše. Labud u prirodi nikad ne može hleb da nađe da pojede. Ja mislim da ovaj prizor ne možete da vidite svaki dan, ali svakako je lepo da vidite. Dođi, Neno. Mi idemo dalje. Znači, ovo je Vršačko jezero. 28. oktobar. Dan je onako baš lep za šetnju. A labudići... Nemojte. Labudići se vozaju kroz vodu. Imaju nogicama, one plovne kožice i onda guraju tu vodu. Znaš. Evo ih, vidiš. Labudići. Da, baš su lepi. Vidiš mnogo. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu. Idemo dalje, ostanite uz video. Nalazim se ispred Garden centra Jela Trejda u Vršcu. I hteo bih da vam pokažem jedan objekat, odnosno jednu firmu, jednu prodavnicu koja je, ne znam sad da li je najopremljenija, a mislim da jeste u Vršcu za sve što se tiče ima istorije i radova, a i koliko vidim zbog cveća. Ali tu zimi nastaje prava čarolija, zato sam i došao ovde pa ću probati da snimim. Ostanite tu. Još gotovo. Ne unutra. To je možda mekano, pa ne možeš sve da vidiš. Dobro, znaš šta, oni posle rašire to na celu prostoriju. Evo je bilo nešto ukratko sam vam snimio. I, naravno, kućica za deda mraza, jel? Ima svega. Nije još gotovo, ajmo, Nenči. Idemo dalje. Ima, da. Naravno i prodaja svih ovih ukrasa u Jela Trejdu, Vršac, znači Vojvode Stepe Stepanovića ulica, pa to vam je preko puta autobuske stanice u Vršcu. Današnja šetnja i vlog su se malo odužili i Nena je ogladnila i idemo kod Logožana na neku pljeskavicu ili neke ćevape, a imate video o Logožanu, to je ono, najbolji roštilj u Vršcu, u top 3 roštilja najboljih u Vršcu. Tipa Leskovački fazon, nije bosanski, banjalučki, to nego Leskovački. Odličan, vrhunski. Tako da, ostanite uz video da vidimo kakav je roštilj. Ali znamo da je dobar, znamo da je proveren i znamo da je vrhunski. Tako da budite tu. Dobro. Gordana na moje prezime, kako nešto.
A to, šta će jedete ti ko? Neke ćevape. Ćevape? Da. Ajmo. Šta se dešava ovdje, a? Ajde, tvoj je. To su neki ćevapi, a? Mhm. Su najbolji? Mhm. Mhm, a kod mene pječka. I to ona velika, sa tucanom papom. Vrhunska, magični zalogaj, bršac, logožan, najbolji možda. Znači, meso prva liga. Odlično pečena. Tekstra. Baš dobar. Dobro, ja stavim malo ljudu. Mekana lepinja. Nema šta, nema zamike, odlično. Odlično. Šta ti kažeš, Nino? Evo, pogledajte kako je. Znači, ćevap. Vrh. Mhm. Hvala. Mhm. Nena nam je ugladnjala, bila na jesu. Da. I najeli smo se. Neno, kakva je bila klopa? Super. Super? Da. Dopadate se? Da. Znači, ekstra. Da. Ja sam probao pljeskavicu prvi put kod Logožana, sad, nisam ja ćevape. Pljeskavica je brutalno dobra. Ali brutalna, pljeskavica ubija, kida. Znači mora probati, Logožan vršac. Ili magične zaloga i kako već. Znači za ove ljude koji su u Vršcu, oni otprilike to znaju. A ulica je 2. oktobra. A za ove koji nisu iz Vršca, a prolaze kroz Vršac, ukucajte na ovaj telefon magični zaloga i Logožan i pratite instrukcije, dovešće vas. Ali imajte samo u obziru da jako puno ljudi poručuje i da malo mora sačekate. Retko kad će vam se desiti da to bude gotovo odmah. Tako da neka kuca nas prati. Retko kad će se desiti da vama hrana bude gotova odmah isto ono za 2 minuta. Mora sačekate malo zato što na roštilju obično ima po nekoliko kilograma mesa. I ljudi poručuju telefonom, a to vam sve govori da je hrana vrhunska. Što se tiče današnjeg vloga, evo mi polako stižemo kući. Ja se nadam da ste malo uživali sa nama kroz šetnju, kroz Vršac. Ne znam, Nena, ili ima nešto da doda? Zapratite, lajkujte i subscribeujte. Da, ajde zamoli da oni koji gledaju da se pretplate na kanal. Da, molim vas da se pretplatite na kanal, ništa vas ne košta. A nama puno znači. Da. Evo, ako vas je Nena ovako lepo zamolila, a ja imam u evidenciji tamo na YouTube-u da mnogo vas gleda moje emisije i videe, a nisu subscribe-ovani na kanal, imate dugme subscribe, subscribe-ujte se ili zapratite i nama to puno znači. Ostalo nam je još 150 subscribera do 1000. Sporo ide, ali šta da radimo. A ovo sam vam rekao za giveaway od 1. decembra. Znači 150 prvih subscribera koji budu napisali na bilo kom videu jesam, a iz Vršca su i mogu da dođu da se slikaju za novu godinu, za novogodišnje kalendare, vašu decu ako želite da slikamo i tako, za novogodišnje one kalendare, fotokugle, fotoramove, one triptih. Znači, dobit ćete, onaj ko zaprati kanal prvih 150, dobit će 5 fotografija 13x18 formata, gratis. Tako da, po 5 ide fotografija. Tako da, to je to. Pozdravljam vas, budite dobri, zdravi, čuvajte se, virus vlada, svi kašlju, svi su prehlađeni, dosta vitamina, dosta belog luka, limuna i budite srećni, jer to vam je lek za sve.